I onda Maskin i otišao u manastir Svetog Save Osećina, tamo da bude monah. I nažalost, jedan duhovnik nije to da ga uzme za poslušnika, zato što je bio velikaš i poznat pisac. Sem nekog strogog starca. Ali ovaj starac naredio da ništa ne može da čini bez njegovog znanja. I desi se u tom manastiru da neki monah umro, čiji brat bio u istom tom manastiru, i taj brat je bio veoma tužan zbog smrti svoga brata. I tada je Sveti onda Maskin njemu napisao prelepe stihire za umrlog. I kada je starac čuo to da uradio bez njegovog znanja, on ga odbacio od sebe. Kasnije monasi su tražili od tog starca da mu on oprosti, da mu da neku epitimiju i da ga opet uzme nazad. Da ne bi Sveti onda Maskin otišao iz manastira. I starac se odlučio da mu da sledeću epitimiju. To jest, ako golim rukama očisti sve WC-e u manastiru, on će ga primiti nazad. I Sveti onda Maskin je to učinio svojim rukama. I tada mu je starac oprostio i rekao mu, velikog sam podvižnika s tvojim upustom.